Želim da vam i srce i kuća budu puni ljudi. Da u novčaniku nose vašu sliku. Da vam dosade izobilje i raskoš. Da spavate s onim, onom, zbog kog, koje ne spavate. Da uparite raspareno i zakrpite pocepano. Da se sastavite i nastavite. Da imate ono nešto, makar ništa drugo ne imali. Da ne vodite rat, već ono bezobrazno. Da ne lajkuju vaše statuse, već vas. Da vam se može, ali da vam se neće. Da vam ne trebaju ni kraljevstvo, ni konj. Da se povremeno povećaju male stvari koje vas povremeno čine srećnim, srećnom. Da vode računa o vama i da računaju na vas. Ako ste truba, da budete prva truba. Da vam se srce ne dosađuje, da vas nije briga za komšinu kravu. Da izgledate kao da ste 10 godina mlađi. Da ste mudri kao da ste 10 godina stariji. Da vam niko ništa ne može. Osim jedne osobe koja vam može sve. Da možete, ali da ne morate da birate. Da se iz aviona ili sa zemlje, ako ste u avionu, vidi da ste do ušiju ili do peta zaljubljeni. Da ne budete publika, već učesnik. Da ne budete navijač, već pobednik. Da umete da budete srećni kad vas sreća zadesi. Da vam niko ne fali. Da nikom ne dosadite. Da ste živi i da vam se živi. Da ste zdravi u glavi uprkos epidemiji ludila. Da vam se za početak ostvari stvarnost, a snovi tada mogu, ali ne moraju. Da se prolepšate, smešite se, da vas život primeti i zavoli. Ako bolujete od samoće, da vam neko donese lek protiv nje. Da slavite 365 rođendana. Da vam dosade med i mleko, da se vaše jahte ukradu sidro. Da imate ono malo potrebno za sreću, da obiđete svet i izbegnete polusvet, da se trajno zaljubite, da svoj dug vratite, a tuđi oprostite, da poklonite nekome svoju loto premiju, da se družite s ljudima umjesto s profilima, da mislite da još uvijek sanjate kad vam se snovi ostvare, da vas zasluže i da ih zaslužite. Da znate šta ćete sa sobom, da znamo šta ćemo s vama. Da odbijete kule i gradove jer ih već imate. Da se svet ugleda na vaš svet. Da znate za jadac, da ne sisate vesla i da ne budete od juče. Da mogu, ali da ne smeju da vam pljunu pod prozor. Da ne vratite milo za drago kad vam maca dođe na vratanca. Da ne čekate bolje dane, nego da već danas vi budete bolji i današnji dan učinite boljim. Da ne taktizirate i ne filozofirate, već da se volite, bre. Da postoji neko ko tačno zna šta želite. Ne bi bilo loše da i vi znate šta želite. Da trošite život umjesto da život troši vas. Da vam se jave oni što se ne javljaju. Da se javite onima što čekaju da se javite. Da savladate gravitaciju, da vam od vetra ispucaju usne, pa da ih neko ljubi da prođe. Može i preventivno. Da ne jedete za dvoje, nego u dvoje. Da vam život ne bude balada, već bećarac. Da vam srce drnda, a da nije tahikardija. Da vam trnu zubi od pomisli na nekog koji je u stanju da vas izuje pogledom. Da ne pišete pesme, već da ih živite. Kad već fali, da znate šta vam fali, da vam je pri ruci onaj ko vam je u srcu, da se zezate sa životom, a ne on s vama, da oborite lične rekorde u svim kategorijama, da budete srećni u bilo kojoj godini. Dok ove želje ne ostvarite, druge nećete dobiti.